Скинь мне Пикачу. И шоп ты пишешь. Imaš aplikaciju? Ne, ali šta je sa njom? E, pa ona ti je najbolja aplikacija, ona... Vidiš kad nešto zamutiš... Nekde... Ne, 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 slika... Da kucaš nešto... Da je ti tastatura... A nije obično, nego najbolja moguća koja je Google napravila. Znači, ima sve živo, ima i vode. To ima i moje obično. Možda vidiš boja koja će se bude dobro. To ima i moje obično tastatura. Ne. Ima i moje obično, ali moje obično se meni ne sviđa. Ima još jedna dobra aplikacija koja je za tastaturu. Pa što mi bio soft display telefon koji nikad ne bih dobro više. Keyboard tastatura. To je isto dobra aplikacija, ali bolje je ova. Ova Google aplikacija, bolje. Ne, nešto mi se vidi, možda ovdje opetiš nešto kaj je to? Ja to imam i na običnoj. Da pretražiš Google? Da. To imam i na običnoj. GIF, Google Privatnets, ne mogu pretražiti Google, ali neće mi da, jer sam već u Google ušao, znaš. No, kad sam negdje van Google-a, kad na primjer sam u kalendaru, ne u kalendaru, negdje sam van Google-a, što bi možda sam... Ovdje sam još u... Znaš što je Edge? Aj? Znaš što je Edge? Evo uđemo ovdje i sad će mi da napetar. Evo ga. Kucam weather. Tipnem weather. I ovdje na tastaturi mi izađe koliko je prvo za deadnice. 20 stajne. Otpeš x. I vrišeš. Evo gasiš ga. I ovo... Ovo se zoveš... Čuć! Edge je bolje od Google-a, mislim. Edge je bolje od Google-a, jeste. Sliki, alright. It's this other day. Can we see you together? That song, da li je to pesma Gone Goes Gone? Would it help if you need help? Da li je to pesma? Da li je to pesma Gone Gone Gone? Nije. Ili koja? Ja igram Granny i snimam za YouTube. E, ona se treba snimat za YouTube, igra Granny i snimat za YouTube. A ti bukvalno igraš kao da nisi na YouTube, ali da? Da. I samo poslije toga kada mi objaviš? Da. Aha. Me to ne imao Granny. Zatvori moju intimnost. Pa da, već to zatvori. Gdje ćeš to igrat? Čekaj. Te mogu pitati. Ne, bolje se patiti s drugom mrežu, drugom mrežu mi je gdje. Ima dve mreže do kući. Ima mačak od tebe. Ti me spiješ loš. Šta ti pozdrav pesma? Ne znam pesma. Wow, pesma koju vidi ja ne znam. Ajde. Evo kad ti znam.
na top listi. Čekam. Mako je bila na MTV. Ja sam pevao. Pa tiho. Čekaj. A sad ću te glasu. Čekaj. Malo sam glasno pustio, 20% sam pojačao. Mogu više, mogu pojačati na 60%. Pojačaj dok te hoćeš, baš me briga. Baba! Thunder. Aha. 1,5 milijardi je čulo Despacito. Skoro 5 milijardi. Montaže kolač. Naravno. A? Da. Mislim da znam. A zašto pa ja znam šta se ne znam. Dosta. Nema da staneš, ne mogu. Nema, nema pa. Šakića se prezve Havana parodija. Pucaj. Da čuješ kako je dobra parodija. Neće, ako ćemo slušati sve dual. A please, brate. Posle da će pesme, može? A to je najbolji parodija na svijetu. Ja sam dobro pesmi mislim. Ajde. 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 To je švedski hit, ne hit godine. A bio je hit godine u Srbiji, a sad je hit godine negdje drugdje. Ajde.
Ne, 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 Nie, czy nie, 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 to było nie. Nie, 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 Kako je ovo čudo završilo ovde? Ajde sad ti niš vidiš, ja. Može. Da, svako ti na pojedni igri, može? Ne, ukoj. Kako si nas, kako treba nas zove na pesmi? Ukucaj Havana, crtica, parodija, šljokuća se prezle. Dobro. Parodija šljokuća se prezle. Parodija. I šljokuća se prezle, djece. Ja brali. Šljokuća se prezle ili ja. Ja ću ovaj godat on. Ti ne vidiš. Evo. Da. A? Da. Ko? Ti jedno meni jedno kaže. Ne? Pažno. Ovaj snimak ne možete sjeti da se snimaju u plašku. Ne, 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 Ну, куда? Ну, куда? Ну, куда? Ну, куда? Ну, Ja ti imam gdje kupio, kako je kupio, kako je djeti njastu je. Lopku nosim u nas i sa čini se. Kupio ovo? Ne znam. Ima dvoje koji pevaju. A kada su banane? Banana. Oh.
Ona je pesma, sviđa mi se.